1001 Amerika. La serpiente Bernata zmija Tolteci. Ajde! He, ajde! Ha! Jesi vidio kako sam precizan, a? Ne možeš uopće da mi otpeš. Aha, ajde! Igramo! Ajde! Ajde, ajde! Opa, kukavice! Opet si promašio! Ajde, uhvati je! A šta čekaš, Lon? Ajde, ajde! Probaj da mi otpiš, probaj! Promašio! Probaj, ponovo probaj! Nemaš pojma! Nemaš pojma! Ja. Ma zaista si trapav, Kolon. Ustanite, opustite. Nije to ništa. Toliko sam umoran od pešačenja da se jedva držim na nogama. Uđite malo i sedite da se odmorite. Pa, dobro bi mi došlo da malo sednem. Evo, ovo pismo je za tvoju majku. Odmah ga predaj. Uzmi Lon, nosi ga mami. Nemoj da izgužvaš. Pas ti je vrlo pametan, Kris. I ne umara se lako. Pametan jeste, ali je malkice nepažljiv. Bio bi dobar poštar. Sve bi razdelio 2 puta brže nego ja. Imam ja na tavanu dedinu knjigu. Tamo piše da su pre mnogo godina poštari nosili poruke trčeći od grada do grada. Mora da su to bili jako umorni poštari. A gde je to bilo? Mislim da je to bilo u Meksiku. Hoćete da odemo gore i da pogledamo u knjizi? Dobro, mogu da odvojim malo vremena. Divno, hajdemo! Znate, ima neverovatnih priča u toj knjizi. Iz nje sam naučio skoro isto toliko koliko i u školi. Ovaj kovčeg je pun divnih stvari. Da, da, to je deda sakupljao putujući po Americi. Pogledajte. Ispod svake figure postoji objašnjenje. Evo, ovo je Čakmol, toltečki pismonoša koji je trčao od grada do grada. A zašto je prikazan kako leži? Odmara se i čeka da mu daju sljedeću poruku koju treba da nosi. Pametno, trebalo bi ja tako. A ko su bili tolteci? Evo, ovdje sve piše. Možemo da pročitamo na brzinu. Važi. Tolteci potiču sa severozapada Meksika. Godine 968. na teritoriji današnje meksičke države Hidalgo osnovali su grad Toltan, koji će Španci kasnije nazvati Tula. Od Tule nije ostalo mnogo, ali ipak možemo da zamislimo nekadašnju veličinu grada. Tula je imala oko 30.000 stanovnika i oko 11 kvadratnih kilometara površine. Grad je napušten već 1160. godine, ali je posljednja 2 veka bio najvažnija prestonica. Najvažnija zgrada bio je hram Tlahuicalcalpanteuctli. Tim imenom Tolteci su nazivali planetu Veneru, jutarnju zvezdu. U Tuli je bilo mnogo zanatlija. Više od polovine stanovništva izrađivalo je ručno umetničke predmete. Tolteci su bili vrsni zlatari. Oni su prvi u Srednjoj Americi obrađivali zlato, srebro, bakar, olovo, kositar. S njima je ovdje počelo srednje metalno doba.
Baš je simpatičan. Gledaj, Lon, sve je napravljeno od zlata, srebra i dragog kamenja. O, divno je. Sve sama originalna umetnička dela. A sto mu gromova, Lon, pazi malo! A zbilja mi je žao, jesi li se povredio? Nije mi ništa. Nego, kuda si se ti uputio? A donde va? Kuda? Lon, stani! Dođi ovamo! Miran, Lon, Lon, Miran! On se igra s tobom, ne plaši ga! Žao mi je što si pao, ali on to nije namerno. Dobro, dečko, znam. Nije važno, već sam predao poruku. Jel ideš iz daleka? Da, trčao sam celo pre podne. A sigurno si mnogo umoran. Naravno da jesam, crveno oko si, dečače. Zato sam i legao da se odmorim. Baš je veliki ovaj hram. Možeš da uđeš sa mnom, da ga obiđeš. Ali ti treba da se odmaraš. Šetnja je za mene odmor. Hajde. Vidiš, ovde ratnici sede kada je savet. A zašto su neki odeveni kao orlovi, a neki kao zveri? Ne kopčam uopšte. Objasniću ti, to su različite grupe. Ovde su orlovi, tamo su jaguari. Vidiš? Idemo dalje. O, ko je ovaj čudan tip? A figura je jako lepa, ali on mi nekako... To je naš prvi ratnik. Zvao se Quetzalcoatl. Osnovao je Tulu. Pobedio je zmaja i doveo naš narod ovamo. Pobedio zmaja? On sam! Pa da, bio je veoma hrabar i jak. Hoćeš da ti ispričam priču o njem? Pa da bome, voleo bih da čujem. Lepo je što te zanima naša prošlost. Slušaj pažljivo. Nekada davno, na severu je živeo jedan hrabri kralj. Zvao se Miskotl, a to znači zmija od oblaka. On je tražio novu zemlju i poveo je narod na jug sa vojskom od najboljih ratnika. Ali susreo se sa drugom vojskom i to su bili vrlo hrabri ljudi kojima je komandovala žena zvana Čimalma. Thank you.
napad! Ko si ti? Reci. Iako su bili neprijatelji, Mixcoatl i Chimalma su se na kraju venčali. Dobili su sina i nazvali ga Seaktl, jer se rodio na dan toga imena. Chimalma je umrla na porođaju, a dete su podizali deda i baba. U to doba postojala je jedna pernata zmija koja je uništavala sve i svakoga. Kada je Seaktl porastao, krenuo je da se bori sa njom. Pobedio je i dobio ime Quetzalcoatl, što znači pernata zmija.
Kad je Mixcoatl umro, Quetzalcoatl je ujedinio narode, doveo ih ovamo i osnovao Tulu. Tamo gde jedino može biti, na nebu. On je jutarnja zvezda. Zato se ovaj kram zove Tlauicalkanpateuktli, što znači gospodar kuće svitanja. Ja to ne umem da izgovorim. Trebalo bi da vežbam par četiri dana. A to što vi zovete jutarnja zvezda, mi zovemo Venera. Venera, čudno ime. Ali priznajem da je lepo i vrlo kratko. Hajdemo sada da vidimo hram. O, kiselih mu krastava salon, vidi ove grozne zmije. Liče na zmije s kojima se borio onaj što ima čudno ime. Stoji! Ne diraj to, to su sve te figure. O, izvini, nisam znao. A šta one predstavljaju? Žao mi je, to ti ne mogu reći. A sada moram da idem. Zar baš odmah moraš? Da, moram da odnesem poruku veoma daleko. Zbogom, crvenokosi dečače. Zbogom, pismonošo. Hej, mališa. Mališa, slušaj, čuješ li? A? Žao mi, ali moram da krenem. Molim, kažete da morate da krenete. Ma, naravno, imam da raznesem još mnogo pisama. Šteta što morate da idete. A ne brini, navratit ću za koji dan. Bilo je vrlo zabavno, zaista. Ali pre nego što odem, voleo bih da čujem što je bilo sa Toltecima. A ovde sigurno piše. Evo, slušajte. Evo ga, tu je. Tolteci su napustili Tulu oko 1160. godine, jer su im dojadili stalni ratovi i vođe koje su se međusobno svađale. Taj grad Tula je postojao vrlo kratko onda. Da, manje od 200. godina, ali piše da je njihov uticaj u umetnosti, nauci i ekonomiji bio vrlo jak u velikom delu Amerike. Čuj, nešto mi je palo na pamet. Zašto ti i Lon ne pođete sa mnom da razdelimo poštu? Odlično! Usput ćemo da pričamo. Hajdemo, Lon! Na miru, zar ti nije žao? Pogledaj ga. Žao mi je, pa to je bila samo šala. Thank you.
Jadni moj Ilono, prosti mi.